Njoj je vodstvo doktora, bravo Nenade. Nemoj da me zoveš po ime. Dobro, 6-4, idemo dalje. Evo na šante ponovno bio džungli. Da li može još jednom s ove pozicije da umrati gol doktora? Bravo! Odlično udar, ne možem 3 puta, gospodo, na isti način ovo da ste naši. Ne može 3 puta. 6-4 i dalje. I dalje sve otvorene nezasne. Šansa za doktore. Brani Bore! Čujemo, brani to. Ali da i da, branio je. Evo, poslušaj publiku. Poslušaj publiku. Preiskusni, hvala. Ponovo je tu Bora koji kombinuje na sredini terena. Evo čujemo. Bravo. Odlična intervencija iskusnog, preiskusnog pazdeta. Da ima dovoljno pomoć za vode. Samo je 2 razlike. Evo čujemo lopta za ekipu Knjiga Đuklej. 7-5 vode doktori. 7-5 vode doktori u velikom finalu. Odlična intervencija. Mala greška, Kolmana, doktora. Ne udrolica na gol, 7-6. Ajde se Knjiga Đuklej. I dalje se otvoreno, 7-6. Ekipa koja prvo podavljava. Ekipa koja prvo 30 golova, bit će novi šampion. Veliki pozdrav za Mikija i za Graška za moje sport. 8-6. Hvala, bit će nam i šampion. Evo nove šanse sada za ekipu doktora. 8-6. Ajde, Boro, kidaš! Da li ekipa Knjiga Đuklej ima snage da se vrati ovaj meč? Ajmo, ljubavi, sad! Sada ćemo uskoro, 9-6. Bravo. Spremna da ekipa doktora, i Boro na čelu. Odlično vodio ovaj meč. Ceo ovaj turnir je bio fantastično, ali ekipa Knjiga Đuklej. Sad! Idemo dalje. 9-6. Dobre, bravo. Ništa, evo sada šansa ponovo. Da li mogu da smanje futbaleri Knjiga Đuklej? Šansa za pobjede, 9-6. Ali ponovo je šansa, odlična intervencija, Stepkinska. Male potrebe, ali ponovo, Orca se odbija ponovo, treća sreća, da vidimo da li sad ovdje može završi u golu. 9-6, nema gola i dalje, ali lopta i dalje u posledu futbalera Knjige Đuklej. Tako je, Čačak. Ali ponovo se odbija do 4. put, ajmo da vidimo 4. put, dajme šansu. Lako su neoprestali futbaleri doktora u lokali Lješi. Znači se da prodaju loptu ponovo u fazi napada futbalerima. Ništa. 9-6. Odlično, se tribina, ajmo Rajo, da vidimo sada, 9-6. Još ništa nije gotovo. Sve je gotovo. No, prilika sada sa
Evo posljednji zvižduk arbitra, 9-8. Giga u Čublici ne predaje, ali sada evo šanse za doktore. 9-8. Kombinacija, ali neutrališe Tofu ekipa Giga u Čubi. Evo sada šanse, da li može da ne izračenja i